ovde upisani birača 1065, sada do 12 časova izlazus negde je oko 37% i veoma smo zadovoljni sa izlaznošću. Da li je bilo nekih problema od otvaranja biračkog mesta? Organizacija je vrlo dobro nivou, tako da je sve u redu za sad. Koliko ima članova uopšte u biračkom odboru? Pa mi smo oko, s stalnim i proširenim sastavom oko 30. Da imamo oko 17-18 birača koji ne mogu da izađu i evo sad spremamo se da idemo i to da obavimo glasanje van biračkog mesta.